Upirovskom azilu broj pasa uglavnom je isti. Trenutno ih je 166 i uglavnom je reč o napuštenim psima koji nisu rasni. Kako kažu iz javnog preduzeća Komunalac, broj pasa u azilu trenutno je u opadanju. Trenutno idemo po prijavama ukoliko se jave određeni čopori. I u tom trenutku hvataju se ženke, uglavnom koje se odmah vode na sterilizaciju i samim tim taj čopor nestaje. Obilazimo svakodnevno vrtiće, škole, jer djeca koja borave u školama iznose hranu na ulicu i onda se psi okupljaju i onda rešavamo probleme. Situacija je kao i svaki dan, održava se čistoća i higijena, psi se hrane, hvataju se svakodnevno tamo gde ima problema. Svaki pas pre nego što se odvede u azil čisti se od parazita, steriliše, vakciniše i čipuje, zbog čega udomljavanje je jednostavan proces. Kada se pas uhvati, vodi se na trijažni pregled u veterinarsku kliniku sa kojima imamo ugovor, tu se čiste od parazita, čipuju se i vakcinišu. Samim tim skraćen je postupak udomljavanja pasa, jer može direktno da se uzme iz azila i da se prebaci kod narednog vlasnika. Proces udomljavanja je jednostavan kao i do sada, ko hoće može da se javi telefonom, mailom, da dođe direktno u azil i izabere kućnog ljubimca. Smešteni kapacitet azila u Pirotu je 200 pasa. Prošle godine napravljeno je još 15 kaveza, a ove godine u planu je da se naprave još dodatnih 20.